Posetili smo Zadružni savez Vojvodine. Želja nam je bila da čujemo šta kažu na temu ovogodišnje setve, kao i učešća na 81. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu. Naša adresa je predsednik Zadružnog saveza Vojvodine Radislav Jovanov, sa kojim smo prvo razgovarali oko sat vremena, a onda dali mikrofon da otvori ovaj razgovor o svemu onome što je bilo važno kada je setva 2014. u pitanju. Pa setva je odrađena u optimalnom roku, znači možemo, što se informacije na terenu, da kažemo da je ona zadovoljavajuća. Ono što je u datom momentu na današnji dan što nije povoljno je to bolest pšenice. Ona je stvarno već sad rasprostranjena. Proizvođači koji nisu pšenicu tretirali na vreme ili koji uopšte nisu tretirali, stvarno će imati problem. Ali ako izuzmemo tu situaciju, mislim da realno i sve ove padavine i na današnji dan koje su maksimalno, a stari ljudi kažu majske kiše zlata vrede, mislim da možemo da stvarno očekujemo beričetnu godinu, bar kad je u pitanju ratarska proizvodnja. Kad kažete pšenica, sigurno vam javljaju ovi sa terena. Mnogi kažu da je novosadsko seme krivo ili nije. Šta kažu? Vidite, ja ću vam dati, daću vam jedan najprecizniji podatak. Juče sam ja obavio razgovore sa mojim kolegom iz Zadružnog saveza, predsedniku Zadružnog saveza Hrvatske, znači druga država, pretpostavljam druga semena, i u razgovoru, pošto će oni biti naši gosti sad za vreme ovog predstavljećeg Međunarodnog poljoprivrednog sajma u Novom Sadu, kaže, pitamo šta je, kakve su aktivnosti, kakvi su problemi, kaže, bolesti pšenice. Znači, i u susednoj državi Hrvatskoj su maltene identični problemi sa pšenicom i ne možemo sigurno da kažemo da su to do novosadske sorte. Svake godine predstavnici Zadružnog saveza Vojvodine okupljaju one najbolje na poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu. Njihov štand je uvek najposećeniji i svojom šarenolikošću odudara u pozitivnom smislu. Svake godine mi smo domaćini, što nas posebno i raduje, Zadružnim savezima iz regiona, znači bit će prisutne bukvalno svi Zadružni savezi iz bivših i jugoslovenskih republika. Oni su potvrdili dolazak. Čak će biti tu i predstavnici Zadružnog saveza iz Italije, što je poseban kvalitet. Mi ćemo iskoristiti priliku, ako još uspemo da obezbedimo i novu ministarku poljoprivrede, da ne samo da dođe u posetu da pozdravi skup, organizovat ćemo svoje vrste okrugli sto, da konačno, pošto se već zadnjih 8 godina družimo, već smo se toliko upoznali i ove godine nam je tema da bukvalno bez prisustva medija najuže rukovodstvo Zadružnog saveza otvoreno pričaju o svim problemima, ne o dostignućima, o svim problemima, šta prati zadružni sektor, zašto ovo smo postavili ovu temu mi kao domaćini, pa ja ću samo podsjetiti vaše gledalce. Slovenija je već Evropska unija, Hrvatska je Evropska unija, mi smo na pragu, tu su predstavnici iz Bosne, Hercegovine i Makedonije. Želimo stvarno da na jedan korektan način, bez rukavica, pogledamo stvarno da li je problem u nama, ako nismo dostigli neki stepen u zadružnom sektoru, ili je to opšte poznata pojava. Kao što ste mi postavili pitanje, da li je to zaraza, odnosno bolest pšenice zbog nosilja sorti, jer to nešto drugo. Znači, smatram da identično hoćemo da razgovaramo, da vidimo šta je problem, jer i zemlje u okruženju imaju slične probleme u zadružnom sektoru kao i mi. I želimo da isključimo svaku mogućnost, da vidimo šta mi možemo tu da unapredimo i da vidimo da li mi možemo da pratimo ove trendove koje sad su već prisutni u zemljama poput Hrvatske i Slovenije koje su članice Evropske unije. Za kraj mi recite gde ćete se nalaziti? Mi smo ovog puta i pozivam ne samo predstavnike zadružnog sektora, pozivamo sve ljude
koji se bave poljoprivredom da nas posete. Mi smo ovog puta u hali mastera. Kada je Zadružni savez Vojvodine u pitanju, onda moramo da istaknemo odličnu saradnju, kao i zajednički cilj, da nam je uvek i na prvom mestu da budemo u funkciji onih koji to zaslužuju, a to su naši poljoprivredni proizvođači.